dobrodošli u moj novi video. Danas vam prepričavam svoj jedan spa day, odnosno koje ja to rituale volim da primenim u tom jednom slobodnom danu koji uzmem za sebe jednom nedeljno, jer stvarno volim da se onako iznegujem od glave do pete i da u novu nedelju onako uđem spremna, što bi rekli, puna energije iznegovana, jer obično to radim nedeljom. Dakle, šta je ono što prvo uradim čim se probudim, bez izuzetka svakog dana, znači bez obzira da li je spa day ili nije, to je svakako limun i voda. Smatram da je topla voda sa limunom izuzetno važna. Prvo zbog toga što smo tokom cijele noći bili bez vode, tako da je našem organizmu potrebna hidratacija. Zatim, sam limun alkalizuje organizam, što znači da će smanjiti upale ili će možda čak i spriječiti neke. Zatim postiče dobro varenje i brojne su prednosti tople vode sa limunom. Dakle, ja samo uzmem flaširanu vodu, ubacim u džez, zagrejem onako da bude topla. Ja ne volim mlaku, znači toplu vodu, isedim čak pola limuna. Da, limun je odličan i za vas koji želite da smršate, što meni svakako ne treba, ali eto, kažem, još jedan posticaj da uvedete to u vašu jutarnju rutinu. Eto, tako to popijem i stvarno se onako u momentu osjetim hidriranom, probuđenom, razbuđenom i spremnom za novi dan. Tog dana također volim da onako obratim pažnju na svoju ishranu i želim da se onako hranim na svetskom nivou, što bi rekao Robin Sharma, u smislu da stvarno vodim računa šta ću uneti u svoj organizam, da sve bude zdravo. I obično su to ovsene kaše. Poslednji put me je muž iznenadio pa nam je doneo dve ovsene kaše, odnosno voćne ovsene kaše iz obližnje pekare koju obožavamo. Tačnije, nije ni klasična pekarica, ali eto tako nešto. Neverovatno kako je ukusno, apsolutno jedan bogat obrok, sadrži puno voća i bademov puter, tako da sam eto s tim puterom zadovoljila neke potrebe za zdravim mastima. U toku dana, obično dva put nedeljno, uradim sama manikir na rukama, koristim gel lakove. I već jako dugo kupila sam mašinicu, odnosno taj aparatić, da li je već, u Aleksandru u Novom Sadu. Ne sjećam se stvarno koliko sam platila. Mala je onako ta spravica i baš sam zadovoljna. Imam je već stvarno jako dugo. Kažu da treba koristiti svoje ruke, da izrazimo neku svoju kreativnost, da nas to i opušta. Eto, ja sam stvarno nekako smatram da sam dobra u tome i stvarno uživam dok mažem sebi nokte. Prvo, znači, nanesem bazu, drži 30 sekundi u toj mašinici, zatim nanesem dva puta, evo recimo, ovu boju. I nakon toga nanesem završni sjaj, odnosno top coat, i eto, dobijem ove savršene nokte. Dosta vas me pitalo za ovu boju, tako da sam je zato i donela još jednom da ponovim ukoliko bude pitanja. Dakle, nijansa je Life is a cupcake. E da, ja ove lakove kupujem ovde u Budimpešti i mislim da je ovo najbolja marka gel lakova. U pitanju je C&D, tako da sam stvarno prezadovoljna s njima. Svake dve nedelje skidam lak i mažem novi, isključivo i samo zato što volim da menjam boje i volim da mažem nokte. Dakle, mi zraste mi jako puno nokat ili nije da mi se skine, pa da kao zato moram da radim dve nedelje, jednostavno volim da menjam boje. E sad, nešto što nisam uradila skoro, s obzirom da ovo može da se radi samo jednom mesečno, i što svakako treba da probate ukoliko već niste, jeste ova balejina maska za stopala. Ovo je savršeno. Ja sam ovo prvi put probala pre možda dva meseca, čini mi se. Šta treba da uradite? Evo ovako, prvo uzmete lavor sa vodom, je tako, toplom vodom, ubacite malo morske soli, sredite stopala i jako je važno da skinete lak sa nokta. Ugasila mi se kamera, tako da nisam sigurna gde sam stala, ali mislim da sam rekla da je posljednja, treba da skinete lak sa noktiju. Ova maskica, ja je nazivam maskicu, mada mislim da nije u stvari maska, ali dobro, dolazi u vidu dve čarapice. Dakle, potrebno je da nakon iznegovanih stopala obujete ovo i imat ćete takvu tračicu s kojom ćete zalepiti tu
čarapicu kako se ne bi sve to otvorilo. S obzirom da se u svakoj čarapi nalazi tečnost, ima dosta tečnosti i vi treba da sedite od 30 do 60 minuta sa tim čarapicama. Ja odgledam neku seriju i ne smije ni slučajno da se drži više od sat vremena. Nakon toga treba da dobro operete stopala, da ih dobro osušite i nanesete neku kremu za stopala. Ja vam preporučujem moju omiljenu Baleinu o kojoj sam već pričala. Ostavit ću ovde sliku. Dakle, ona se drži u reu i mislim da će dodatno hidrirati stopala. Dakle, da li sam primetila nešto nakon ispiranja ove maske? Nisam, sem što su mi stopala bila onako mekana i osetila sam, imala sam utisak da mi se stopala hlade, da bih posle 3-4 dana, nekada sam kretala da se okupam, vidjela onako nešto na stopalu i onako sam ga onako drmala, ne bi li to skinula, i vidim neće, mislila sam da mi se nešto zalepilo za petu. Kad ono, to je u stvari bila koža u jako tankom sloju, ja sam to samo onako odlepila, ne možete verovati šta je ono bilo. I to traje otprilike 2 nedelje. Tako da nemojte se uplašiti, sve to normalno i stvarno su mi stopala bila prelepa nakon 2 nedelje i potrebno je da tokom te 2 nedelje takođe mažete stopala. Isto tako želim da kažem da ne očekujete ne znam šta, kakvu promenu ukoliko niste prethodno negovali stopala, znači neće vam ukloniti jako zadebljalu kožu. Sljedeća stvar koju volim da uradim u mom spa danu jeste peeling cijelog tela. Nova stvar koju sam otkrila i koju sam kupila u DM-u jeste ovaj Beauty and Planet scrub. Prelepo nešto, prelepo. Ja sam za ovaj video onako uzela samo malu količinu proizvoda i po ruci čisto onako malo iskrabovala. Čisto eto da prikažem kako to izgleda. Prostorija je toliko mirisala od te male količine da ja vama ne mogu pisati. Najsavršeniji miris na svetu. Opet miriši na čisto kao što ja volim. Blag miris, nije previše jak i baš dugo ostaje na telu. Tako da dobro ja ispilingujem cijelo telo i kada to završim načekam se nekom dobrom kremu za hidrataciju, to je uglavnom moja Neutrogena, ona plava. I nakon toga, čisto eto da bi dobila taj neki sjaj, malo po rukama i na dekolte isprskam ovo ulje kako bih mirisala dodatno i obožavam ga. Također sam pričala o njemu, stvarno ga volim, da vam taj neki zdrav izgled kože i sjajan izgled kože. Nakon toga na red dolazi lice, obožavam taj deo, volim da se negujem, naročito lice. Dakle, prvo uradim dobar peeling lica. Ja obožavam i već dugo koristim scrub od brenda Lush, to je apsolutno veganski proizvod. Ovo je morska so i jako dobro mi ispilinguje lice, dakle uklonim sve mrtve ćelije, tako da odmah bukvalno vidim efekat osveženog lica i mekanog lica. Nakon toga, ono što radim svaki put posle peelinga jeste da se isprskam ovom vodicom, odnosno termalnom vodom od La Roche brenda. I ovo je nešto što sam otkrila stvarno davno i stvarno je obožavam, leti pogotovo. Kada se osuši, nanesem jedno novo otkriće. Spomenula sam da sam izabrala ulje, ali vam nisam rekla koje u jednom od storija. I to je ovo Caudalie. Nevjerovatno koliko je dobro, u pitanju je detoks noćno ulje. Dakle, apsolutno radi to što piše da radi, odradi pravi jedan detoks tokom noći, ujutru se probudim sa jako svežim licem, onako mi se vidno i ten poboljšao, onako mi riši na biljke, rekla bih, nije mi prvi put da se susrećem sa Caudalie brendom, obožavam ih, ranije sam koristila neke njihove proizvode i svaki put sam bila prezadovoljna, puno sam istraživala o ovom ulju, odnosno kucala sam koja su to najbolja ulja, pa sam došla i do toga koja ulja su dobijala neke nagrade i ovo je jedno od njih, tako da svakom preporučujem, koristi se uveče.
Sljedeća stvar jeste svakako sheet maskica za lice. E sad, ovu masku, ova maska nema da se kupi u Srbiji. Ja sam ju kupila ovdje u DM-u i stvarno mi je žao što nema, što ne postoji u Srbiji jer je neverovatna. Ovo je moja inače omiljena maska od svih maski na svijetu koje sam do sad probala zajedno sa... Joj, kako se sad čita to Hada Labo, Haba Labo, sad ne znam kako se piše. Evo, ostavljam ovdje sliku. Te dve maskice su mi omiljene. Naravno i ostale su dobre, ali eto, ove baš onako izdvajam. E sad, jedno novo staro otkriće za mene. Staro zato što sam ga naručila u januaru, a novo zato što sam počela od skoro da ga koristim intenzivno, jeste svakako ovaj roller od Rozenkvarca. Dakle, kad poručite, dobijete ovako ovu kuticu i unutra se nalazi, evo ovako izgleda. Dakle, mi žene, devojke, kada vidimo ovako nešto gotovo, već smo se zaljubile, pa makar i ne radio stvar, ali ovo je savršeno i radi posao. Šta radim sa njim? Izmasiram se onako 5-10 minuta dok pijuckam čaj. Dobijete također i uputstvo za upotrebu, tačno koje pokrete treba da pravite. I svaki put kada završim sa njim, ja ga prebrišem onako sa malo alkohola. Kada završim masažicu, krenem da čitam svoju trenutno omiljenu knjigu. Opsednuta da sam s njom, svima je preporučujem, toliko me nadahnjuje, inspiriše svaki dan da pravim neke nove planove, da krenem odmah da ih sprovodim, da ne čekam. Tako da, stvarno, kada završim čitanje, kada popijem svoj topao čaj, utonem u san kao beba i kao nova sam ujutru. Pravi efekat svih tih beauty procesa u toku tog dana kada ste imali spa dan, vidjet će se ujutru kada se probudite sa tako mekanom kožom, mekanim i savršenim pufnastim licem, bit ćete oduševljeni, nekako ćete početi novu nedjelju mnogo žustrije nego što bi, eto, da niste to uradili. I stvarno mislim da svakoj ženi treba taj jedan dan u nedjelji koji će uzeti za sebe, ne kažem sad 100% cijelog dana, ali eto, bar neki deo kada ćemo se iznegovati, kada ćemo odraditi jedan dobar peeling cijelog tela. Osjećat ćete se kao da ste skinule ne znam kakav teret za sebe sa samo jednim peelingom. A ono što meni fali, što bih voljela da imam u skoroj budućnosti, jeste mogućnost da napunim kadu, da stavim one bombe koje se rasprše pa se voda oboji. Slušam neku puštajuću muziku, tako da svi vi koji imate kadu u kupatilu odmah to uradite, prije će vam jako, ja imam trenutno tuš kabinu pa to ne mogu, tako da to je nešto što mi da kažemo fali, ali eto i sa ovim svim budem baš onako preporođena. Tako da eto, to je bila neka moja rutina što se tiče tog nekog spa dana, nadam se da ste uživali, da vam se svidio ovaj video i da ćete i vi uvrstiti ove neke rutinice ukoliko već niste. Ukoliko vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i pretplatite se na kanal ukoliko već niste. Vidimo se u narednom videu, ćao!